Dragi moje, sad se čudite zašto kod mene toliko gomila kostiju i šta sam ja sa njima radila. Radila sam 3 kg kostiju i dobila sam pravi brown juneći bujon koji ću da koristim u sosovima, u supama, čorvom, potažama, u varivama, u risotto i tako dalje. I plus ja ću još da uštedim novac i svoje zdravlje, zato što ja više ne kupujem kockice, goveđe, pileće, od povrća i tako dalje. Ne, pogledajte šta sam je napravila. Iskreno da vam kažem, kupovne kockice, recimo goveđe kockice, ne daju takvu punoću ukusa u poređenju sa onom što mi možemo da napravimo kod kuće. Zato svratite kod mene na kanal i pogledajte detalje. Jeste, zahteva vremena, ali vašeg rada minimalno.